Ovo vam je, ljudi moji, isječak iz live-a, nadam se da će vam se svidjeti. I, ljudi moji, ne zaboravite da me zapratite na Instagramu, donja crta, no detaljnje donja crta. Idemo u klip. Ali trenutno nemam te sreće. Znate da sam ja sreće u nesreći. Vraća se stari retail row, vidite ovo. Prstom pokazujem, vidite ovo gore, ovaj rift. Vraća se ili stari retail row, ili će da dođe, brate, će se zove Dick Row. Može, Dick Row, kao Orlando, hiha! Brate, ja sam odlepio. Tako da, probat ću za sljedeći mjesec, to će biti septembar, probat ću da nabavim arm stand, da mogu da držim ovako mikrofon i da mi ne bude dole na stolu jer me više to nervira. I naravno, skinut ću ovaj sunđer i stavit ću čarapu. Ne pitajte zašto čarapu. Kako ja kažem, plava boja je najbolja boja. Plavom bojom može reći sve. Tako, because, ne pitajte me. Ljudi moji, ako mi ne verujete, USP vam je najjače pištolj. E, ti si najjače, pa hvala. Evo na čemu držiš. Uvijek uz tebe držiš. Hvala držiš. I piše Echo Hextak, jel? Hoćemo da izbacimo, ostavimo ovdje, ovdje, ovako. Naši ko je on? Maru, znam ko je Marko Kovs. Što? Jok, ne znam ko je Marko Kovs, alo, ja tog dečka pratim, pa ga raspratim, šajem se, ne. Gdje ovdje čovjek? Gore da bude. I ovdje mi je lik. Čekajno mi je lik. Ovdje želi da ga jebemo, ja ovdje. Šta je lik napravio od mene? Mrš u pičku materinu, alo liče. Mrš u pičku materinu. Alo, niko nije ko ja. Vidim, brate, niko nije ko ti. Verujem, bruda, verujem. Ostani malo, brate, da dođem ka sebi, brate, stani da se malo... Evo, ovo je bilo odlično. Ne mogu sad zvanično da kažem da sam odlično prošao. 3 kila. Nikad bolje. Materijale tako imam 300. Još jedan. Veruj mi, to je steko, brate, kaži mu da više ne šalje... Alo? A? Streamam. Streamam! Ja okrenula zona, fuck sake. Uf.
Sí. Ajá. O, mačko, o, ljubim te. Igrica, znaš šta mi treba? Dobre, da letim do neba. 4 kila. Sad sam odličan. Gdje se mu spis? Šta ti gradiš? Šta li gradi? Ovo ne zna se ko gradi cilja. Vidim si ja, pa pađi. Pa liči. Pa pa. Sad ću doći. Ode mikrofon, ode sve. Bro, dobro, nisam mnogo izgubio ništa, dobre. Sada se još skrpim. Aj meni, brate, alo, alo! A jebem li... Ne, brate, ne, nisam imao ništa.